Uz nju je nemoguće ne nasmejati se, ali glumica koju poznajemo po dobrim komedijama sada ima nešto novo da nam pokaže. U pitanju je Anđelka Prpić i glavna uloga u trileru Jedini izlaz. Ana, lik koji igram u filmu, jako dalek karakterno, u smislu mimike, gestikulacije, pokazivanja emocija, odnosno nepokazivanja, suzbijanja, reakcija i tome slično. I ja sam imala potrebu da to nekako živi malo duže i kada se završi set. I samo mi je bilo važno da mi kaže, Marko, nema Anđelke. Nije do sada obazila na set. To mi je onako bio mi kompliment i neka, da kažem, prva potvrda. Anđelku Prpić publika je navikla da gleda u serijama koje su relaksirajuće i zabavne. Baš zato njeno novo ostvarenje privlači veliku pažnju. Film Jedini izlaz, koji se premijerno prikazuje u bioskopima širom Srbije, prvi je filmski angažman ove glumice. U pitanju je psihološki triler reditelja Darka Nikolića, koji je okupio impozantnu ekipu pojačanu glumcima iz regiona. Lik koji tumači Anđelka, mlada advokatica Ana, ima veoma intrigantnu životnu priču. Ana Kolar je advokatica u kasnim 30. godinama koja ima sina, ima jedno nesrećno djetinjstvo, o kome ćete saznati u toku filma. Nažalost, takva sudbina nastala da je prati i kad je osnovala svoju porodicu. Tragično je preminuo muž, jako mlad, u požaru kluba koji se zove Jedini izlaz. I nekako 6 godina nakon te tragedije, kada osuđuju čoveka zasluženog za požar, odnosno krivog, kreće da se zapetljava priča. Ana dobija neke informacije nakon kojih više ne može da nastavi da živi život kakav je živela. Kreće da kopa po sebi, po svojim sećanjima, po generalno nečemu i čega se naravno ne seća, pokušava da dođe do tih odgovora. Hvala Bogu, pojavljaju se ljudi koji u tome pomažu, ali onako dosta uzbudljiva priča i ne laka za prepričavanje, a mislim da emotivno ostavlja jako snažan utisak. Promenu žanra i zahtevnije uloge publika je odavno iščekivala od ove glumice. Međutim, dokazivanje nije bilo razlog zbog kojeg je Anđelka prihvatila ovu ponudu, već značaj teme kojom se film bavi. Nije stvar da se sad pokažete, kao da vidite me i ovde, vidite me i ovde, vidite me i ovde. Nego nije poenta šta ja sve umem. Poenta je da ova priča zaslužuje bioskopski život, ova priča zaslužuje da ostane u nekakvoj istoriji domaće kinematografije. Priča je uzbudljiva i dobra kao literatura, a i angažovana i pogotovo evo, nekako se slučajno tako poklopilo u moru ovih dešavanja koje smo nažalost imali prilike da čujemo. Govorimo o svojim koleginicama. Ovo jeste neka priča koja nažalost ima veze i sa time. Tako da mislim da je film značajan i ja reagujem, prihvatam ili ne, prihvatam poslove u odnosu na svoj želudac. Dakle, ako on odreaguje dobro, to je to, ako ne odreaguje, nećemo raditi. Mislim da je važno pratiti intuiciju, nije važno uopšte koji je žanr u pitanju. Nisam ja rekla kao hoću da igram zato što je triler i zato što je glavna uloga. Ne, nego zato što mi se dopada priča, zato što mi se dopada rediteljska eksplikacija, zato što mi se dopada tim ljudi s kojima smo radili, vera producenta, entuzijazam, glumci koji su takođe koji odobili šansu da se pokažu u nekom drugom svetlu i to uradili maestralno, to me je privuklo. Za harizmu i lepotu Anđelka često dobija pohvale. Međutim, i dalje se na komplimente nije navikla i ima poteškoća da ih prihvati. Ne znam da li umem da primim kompliment. Najčešće mi kažu, to se samo kaže hvala, prekinje da objašnjavaš, nego prihvati kompliment i nastavi dalje. Ali, ne znam, pomisliš kao jao, samo da se desi taj moment da bude film, da kao dobijem glavnu ulogu, ili dobru ulogu, nije bitno sad samo glavnu. Naravno, onda kad se to desi, pa sad ceo grad je oblepljen bilbordima i slikama, mene sramota, na primjer. Ja trenutno imam osjećanje potpune sramote što sad na svakoj ovoj slici, mislim ne sramote, nego onako, malo mislim da možda je to previše, šta znam.
A onda, previše anđelke, da. Ali, ali onda mi objasni ljudi kao, pa ne, to je samo sada, neće to da bude tako za uvek. Generalno, trudim se da čujem publiku, eto, to je poenta i da, ne sad apropo komentara na društvenim mrežama i tako dalje, to manje više, ali ovako teta tet, neretko mi ljudi prilaze na ulici i kažu mi da im se dopada i da im se ne dopada nešto. Ovo je super, ali ovo je katastrofa ili jao, isto si nerviraš me kao moja žena ili šta ja znam. Ove, sad me živo zanima kako će to izgledati kad je jedin izlaz u pitanju i ko će sad da mi prilazi, šta će mi sad govoriti. Anđelkin filmski partner je poznati hrvatski glumac Janko Popović-Volarić. Ovo je prvi put da zajedno sarađuju, a utisci su obostrano pozitivni. Užas. Šalim se. Janko, ja sam nekako ispala kao da sam ga stokovala, kao da sam ga uhodila. Recimo, godinu dana pre nego, ne, to je bilo to isto leto, kad je mene Darko pozvao da igra u jednom izlazu. Ja sam Darko znala ovako, kao reditelj iz grada, fotograf, znali smo sa snimanja iz izlazaka i kao zovem te da igraš glavnu ulogu u trileru. Ja grohotom sam se nasmijala i kao dobro, da vidjet ćemo se u gradu, sve je okej. Okay. I onda je to tako trajalo mesecima i pa, mi smo konkurisali na filmskom centru, pa mi smo u užem izboru, pa mi smo dobili sredstva i kao to je to stvarno znam čovjeka za ozbiljno, mada ne kapiram i dalje šta je njemu, zašto on zove mene. I tog istog leta kad je on mene zvao, Janko je dobio nagradu u Puli, Zlatnu arenu za najbolje glumca. Ja sam tad baš bila tamo jedini put i tako nešto mi je to bilo simpatično. Onda kad sam čula da će igrati Janko, imala sam stvarno želju da s njim nekako se čujem, vidjeli smo se, radili smo na ulogama, na odnosu, produbljivali ga u smislu malo je tih flashbackova, a mi smo imali potrebu da toga ima mnogo više, da nekako se to, taj sok i meso vide. I mislim da smo uspeli, Janko je super kolega i odličan glumac, imali se sad već i priliku da vidite. Glumačka ekipa se sjajno provodila na setu. Sve to je doprinelo da snimanje protekne lakše i kvalitetnije. Hoću da kažem, prosto takva je atmosfera bila sve vreme da smo svi jedni drugima davali nadimke dok smo radili od rasvetljivača, preko vozača i svih ovih sektora. I strašno sam se vezala za sve te ljude. Dalje, mislim da će to upravo publika imati priliku da vidi. Da, mi nismo samo kolege koji su se okupile da bi nešto napravili, zaradili i nešto realizovali, nego smo se okupili za početak ova dvojica genijalaca, Dara i Mare. Oni su se okupili iz velike strasti prema filmu i jedan prema drugom. Nemojte da ovo tumačite drugačije nikako. I to su jezivo zvuči, još gore izgleda, moram da kažem, ali dobro. Sve za ljudi, je li tako? I uglavnom mislim da nas je sve to prelilo, jer kao da, neko bi rekao, čekaj, šta bi ovom čovjeku da zove mene, šta bi ovom čovjeku da zove njega, šta bi meni da pristanem da radim s njima, a tek danici da sa svima nama, i tako dalje. Ali zapravo ono kada osjećate strast i nečiju ljubav i želju ogromnu koja vas preliva, onda imate poverenja sve vreme. Meni je mnogo značilo što sam imala Darkovu apsolutnu podršku i poverenje u odabiru svega kad su u pitanju scene i pripreme. I baš mi je dao vetar u leđa i davao mi je sve vreme ovo je genijalno. Ja sam već pomislila, čekaj, pa Meryl Streep sigurno ne kupuje ovako sve iz prvog. To glumcu znači stvarno kad neko ima toliko poverenja i pušta ga da kreira i da stvara. U Anđelkinom društvu je uvek dobar provod, jer ulogu zabavljača ona često preuzima na sebe. Međutim, glumica priznaje da je ponekad teško biti taj od koga se očekuje da bude stalno veseo i raspoložen. Šta znam, uvek imate u društvu tog nekog zaduženog pajaca ili maskotu. Ja neretko i sama sebi dajem tu ulogu jer prosto mi je to duševna hrana, volim. Ja bih i sada da nije ovo sad da skini masku pa kaže pa stavi pa to imala stalno neku opasku na nečiji komentar. To ume da bude onako i usud i da bude obavezujuće i nekad da nemate baš uvek elana za to pa onda ljudima čudno kao šta bi sad sa njom više nije. Ali dobro, to su isto lepe stvari da se smenjujemo na setu. Ono, tačno se osjeti kad je nekome previše, nije danas njegov dan, pa preuzme neko drugi. Kao i vi u vašim firmama. Mislim da je važno da svako bude autentičan.
Mislim, ako neko nema blama, nema blama. Ako neko ne želi da daje svoju intimu, ne želi da daje svoju intimu. I to je autentičnost. I mislim da je to jedino važno, da to publika zapravo uvek prepozna. Ne sad kao, ajme, moramo svi biti zabavni, ili moramo svi biti pametni, moramo svi biti produhovljeni, moramo svi biti vernici, moramo svi biti vegani, moramo svi biti ne znam šta. Ne, autentično, pa sad to je što je. I istinu ljudi uvek bolje prihvate. Publika nikada nije imala priliku da je vidi tužnu. Ali u ovom filmu ima scena u kojima Anđelka plače i prolazi kroz psihički veoma teške faze. Kako se pripremala za te zahtevne scene? Šta znam, mislim, ne umem na to da odgovorim na taj način. Generalno, prvo, svi se školujemo na akademiji da znamo na koji način se prosto, to je zanat, baratate sad svojim i telom i glasom i svojim emocijama, svojim mislima, svojim bićem. Generalno, to jeste kontrola jedna da uspete da ceo svoj habitus smestite u okolnosti koje nisu vaše, ali koje su datost tog, te scene, filma, predstave, serije, čega god. I zapravo njena priča je toliko i tužna i potresna i kompleksna da nema potrebe da se ide van nje. Nekako prosto staviš sebe u te okolnosti i daš se maksimalno. Ovo je velika sreća za Anđelku da je da odabrao baš nju i dao je takav prostor i dao je zahtevnu ulogu i ozbiljnu ulogu i dramsku ulogu. I mislim, Anđelka, da ćeš ti posle ove uloge, ja ti želim svu sreću, dobijati te uloge ovakve žanra. Hvala vam. A da li sam ih pomagala? Pa naravno, podržavali smo se zajedno u kadrovima u kojima je ona, ja sam gledala, u kojima sam ja, ona je gledala. Šapnemo jedna druga šta mislimo. Osmeh je Anđelkin zaštitni znak, zbog čega su mnogi bili iznenađeni kada je glumica izjavila da posećuje psihoterapeuta. Otvorenom pričom o stvarnim ljudskim problemima, koji se dešavaju svima nama, podiže se svest i to prestaje da bude tabu u našem društvu. Naravno, apsolutno. Mislim da je to lična higijena. Kao što idemo kod zubara i ne samo da popravljamo zube, tako isto smatram i za psihoterapije. Postoje razni oblici, pristupi zapravo. Ima sigurno za svakog od nas neki koji bi vam legao ili više prijao. Mislim da je to važno. A opet, nema ni u tome siljenja. Morate dobrovoljno da želite da kopate po sebi i da radite na sebi. Rezultati su uvek nemerljivi, izazivaju, makar u meni i u ljudima iz mog okruženja za koje znam isto da upražnjavaju tu vrstu terapija. Budete onako dosta, baš ponosni na sebe posle nekog perioda. Malo je poznato da se glumica bavi humanitarnim radom i da s vremena na vreme posećuje dečije bolnice. Dobro, mislim, to nije nešto, ima toliko ljudi koji to žive stalno i o tome se takođe ne govori, tako da ne vidim ni zašto bih ja o tome pričala. Mislim, nažalost, ni time se ne bavim toliko koliko bih želela i mogla. Svi imamo vremena, samo da nekako ga bolje organizujemo. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na YouTube kanalu Mondo Portala. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!